Dobro jutro, dragi moj miljonski auditoriju. Ovaj prekrasni prizor koji mi je pred očima se zove Maleno. On je njemački špic i on je onaj pas o kojem već dugo pričam i kojem pisme pivam, koji strašno privlači, ne znamo zašto, mačke. Znači, gospođo Ida, vama u šetnji, već tijekom koliko ne znam godina, se pridružuju mačke. Je. I s njim se igraju. I s njim se igraju i njemu se maze. A ova gospođica je? Ova što maše reficom. Susidica. Ovo mu je cura. Cura mu je. On je zaljubljen u nju. I 14 godina već. 14 je. Ja se ispričam, ja ću vas sad nešto upitati što manje više pitam svakoga. Nemojte se idi name. Recite mi o groblju za kućne ljubimce, šta mislite? Da li bi to tribalo ovom gradu? Hvala Bogu, to je najprije. A šta bi vi, recimo, osim peticije koju biste potpisali, šta biste vi poduzeli da ovaj grad dobije groblje za kućne ljubimce? Pa ništa, financijski to pomogu. Znači, vi biste doprinijeli novčano. Tako je nekoj akciji, da. Ne može drugi. Mačić je vaš ili? Moj. Kako se zove on? Miki. Dođi, Miki. Neće, Miki. Boji se, mlad je.